Gospodine Teodoroviću, dobar dan vam želim još jednom i unapred vam se zahvaljujem što ste pristali da budete naš sagovornik pred 11. kolo play-offa Arkus Lige. Ako se Hvala. slažete, možemo odmah početi sa kratkim komentarisanjem aktualnih rezultata i dešavanja u Arkus Ligi. Vaš tim je trenutno na trećoj poziciji na tabeli play-offa sa 13 bodova. Bod manje imate od drugoplasiranog Partizana, a na prvom mestu je Vojvodina jedina sa maksimalnim učinkom i trenutno 20 bodova. Pred veliki derbi koji vas očekuje sutra u Novom Sadu, kažite mi kako ste zadovoljni dosadašnjim učinkom svog tima i trenutnim stanjem na tabeli? Pa ja iskren da budem, svi u klubu smo prezadovoljni do sadašnjim nastupima i imamo onako osjećaj da smo iz nedelje u nedelju igrali sve bolje. U početku je to bilo da, kao prvi cilj da se plasiramo u play-off, e posle kako smo ušli u play-off mi smo videli da ta razlika između nas i ovih najboljih klubova je sve manja i manja i uspevali smo da je nadomestimo u vrlo kratkom periodu i beležili u play-offu izvanredne partije i osvajali bodove protiv onih ekipa koje su pre početka play-offa važile za favorite. Tako da mi smo iskreno prezadovoljni učinkom do sada u play-offu, ali ima ipak onaj jedan mali gorak ukus da u nekoliko utakmica rezultatski nismo izvukli najviše i recimo neke utakmice koje su završene porazom mogle su otići i na našu stranu sa nerešenom ili pobedom, a neke pobede koje smo baš zaslužili na terenu završene su sa nerešenim rezultatom. Nedavno ste posle jedne odigrane utakmice i sami kratko prokomentarisali da ste faktički jednom lošom utakmicom, odnosno lošijom odnosno na ostale, izgubili tu trku za titulu, odnosno da je tu postojala kalkulacija da ukoliko dobijete Vojvodinu u Novom Sadu, a drugi rezultati naravno isto tako budu kasnije u vašu korist, da čak Radnički može i da se bori za titulu, ipak sada je nekako izvesnije drugo mesto, odnosno borba za drugo mesto. Ako se ne varam, to bi bio ujedno i najveći uspeh kluba do sada. Jeste, jeste. Nije to samo kluba, nego kragujevačkog rukometa. Ja mislim da je jedno drugo mesto muškog rukometa bio najbolji rezultat do sada. Mi smo imali onu jako specifičnu utakmicu sa Vojvodinom u Kragujevcu, gde smo u poslednjim sekundama došli u priliku da penalom povedemo jedan razlike i možda dođemo do pobede, onda nismo iskoristili taj penal i Vojvodina je u poslednjim sekundama uspela da zabeleži pobedu. Nekako smo tada svi u rukometnom svetu osetili da je to bila ta prilika gde bi Radnički mogao da konkuriše adekvatno za titulu. I sama reakcija Vojvodine, njihovih igrača, rukovodilaca je pokazala da je to bio prelomni trenutak u play-offu. E sad, nastavili smo mi da igramo konkurentno i došla je ona utakmica u Leskovcu koja je bila praktično poslednji voz. Jer mi smo došli u situaciju posle prvog odigranog dela u play-offu da bi morali da beležimo sve pobede. Posle pobede u Aranđelovcu u prvom kolu nastavka, mi bi morali svih šest pobeda da zabeležimo do kraja da bi došli u situaciju da osvojimo titulu. A to je, moramo priznati, malo nerealno. I pokazalo se šta je realnost u Leskovcu. Nismo mi mašina koja je tako naštimovana da je to jedna mašinerija koja gazi od utakmice do utakmice i Leskovac ili Dubočica na svom terenu je baš krupan zalogaj. I oni su u toj utakmici odigrali fenomenalno, nadahnuto, motivisano, jako dobro organizovano, rešavali su našu odbranu. I eto, poklekli smo tamo u nekih zadnjih 15 minuta i to nas je udaljilo ili potpuno nam onemogućilo borbu za titulu. Međutim, evo, svim snagama upiremo sada i pokušavamo da izborimo to neko drugo ili treće mesto. Dobro. I ostaje da najavimo naredno kolo, odnosno kolo koje nas čeka predstojećeg vikenda i mečeve koje će se odigrati. Dakle, tri utakmice igraju se 7. maja.
Pa, ja ću vam sada pročitati takmičarske parove, a vas bih zamolila eto da kratko prokomentarišete kome za svaki pojedinačni duel, kome dajete prednosti i ulogu favorita. Pa hajde, počet ćemo naravno od vašeg susreta. Gostujete upravo Vojvodini o kojoj ste sada pričali u Novom Sadu. Šta očekujete? Jel očekujete još jedan tvrd duel kao što je to bilo u Kragujevcu? Ma ja očekujem jednu dobru rukometnu predstavu i čujem najave da Novosađani spremaju feštu i proslavu nove titule. Mi nemamo nameru njima da kvarimo feštu, ali imamo nameru da sa našom najboljom ekipom u poslednjih 10 godina odigramo ravnopravnu utakmicu. I voleo bih da dođemo u situaciju da to bude jedan rukometni praznik u kome bi radnički u poslednjim sekundama ili minutama ovaj put to odlučio u svoju korist. To bi bilo fenomenalno za naš rukomet. Jer kako nam je rasla forma tokom celog play-offa, tako bi bilo izvanredno za Arkus ligu da radnički u jednoj utakmici može da pobedi tog neprikosnovenog šampiona. Tako da mi u Novi Sad ne idemo sa belom zastavom, odlično smo se pripremili, kompletni smo. Ekipa je jako motivisana i posle dobre igre sa Pančevom i videćemo sutra u Novom Sadu, u subotu u Novom Sadu kako će to izgledati. Da, napomenemo još da će utakmicu prenositi drugi program RTS-a. Drugi duel, Rudar u Kostolcu, dočekuje Šamut 65. Kome tu prepuštate ulogu favorita? To je jedna specifična utakmica, dve ekipe koje su dosta nesrećno izgubile veliki broj bodova u play-offu. I smatram da i te dve ekipe mogu ravnopravno sa svima da igraju. Ono što je zanimljivo za obe ekipe, da su klasične domaćinske ekipe. Pa zbog toga dajem blagu prednost Rudaru, mislim da je teško uzimati bodove u Kostolcu, mada videli smo mi na svojoj koži da Šamot ima odličan kvalitet u ekipi i ne bi me iznenadilo da i oni upišu ili bod ili dva u Kostolcu. Dobro, Dinamo u Pančevu dočekuje Dubočicu. E, ja tu stvarno nemam dilemu. Dinamo je u ovom momentu uz Radnički po nivou igre i forme najbolja ekipa u ligi. Ja stvarno ne želim da se uvrede ni Vojvodina, ni Metaloplastika, ni Partizan, ali onako kako Dinamo i Radnički prikazuju izgaranje i želju za pobedom, to je prava reklama za rukomet. I teško jedna ekipa, pogotovo posle onako srećnog osvojenog boda u Kragujevcu, nesrećno bio je odličan šut Radovića i zasluženo je, nema šta, ali kada tako u poslednjoj sekundi osvojite taj jedan dragocen bod, to daje dodatna krila. I ja ne verujem da će Dinamo u ovom momentu izgubiti na formi, čak mislim da će i poboljšati. I iako Dubočica ima izvanredan sastav i to su jako iskusni igrači i igraju sve bolje i bolje, mislim da je u ovoj utakmici Dinamo veliki favorit. I ostaje duel koji se igra nešto kasnije u odnosu na ova tri, to je susret Partizana i Metaloplastike koji se igra 11. maja. Još jedan derbi pored vašeg duela sa Vojvodinom. Šta očekujete u ovom susretu? Ma to je jedan klasiker, to je Partizan i Metaloplastika su avangarda srpskog rukometa i svaki njihov duel je neizvestan i može doneti pobedu i jedne i druge ekipe. U ovom momentu Metaloplastika mislim da je završila veliki deo posla pobedom u kupu. I ta ekipa je prva u našem prvenstvu koja je obezbedila takmičenje u evropskom takmičenju u sledeće sezone. Tako da može se desiti da je njihov motiv ili nivo motivacije malo slabiji nego kod Partizana. Partizan se i dalje bori za drugo mesto, po nekim teorijama može čak biti šampion, mada je to teško ostvarivo, ali ima realnu i živu motivaciju koja u ovoj utakmici bi morala da rezultuje sa većom borbom nego što je Metaloplastika ima. Međutim, potpuno dve ujednačene ekipe po kvalitetu i blagu prednost bi ja dao Partizanu baš zbog onoga što sam naveo. U redu. Gospodine Teodoroviću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i puno sreće u nastavku sezone.
Hvala vama i sve najbolje svim učesnicima i puno sreće do kraja takmičenja. Prijetno.